nepostojanje matične zgrade i uslova za rad, povreda jedne glumice, nemogućnost putovanja druge i ostali problemi nisu sprečili Vranjski ansambl da još jednom pokaže da je najbolji. Grand Prix na festivalu u Lipecku svakako je jedan od najvećih uspeha pozorišta Bora Stanković. Pre svega veliko zadovoljstvo imamo s obzirom da smo osvojili nagradu na jednom važnom festivalu za nas posebno. Zbog uslova kojim radimo, zbog načina koji smo tamo otišli u smislu i dugog puta i onoga što smo imali pre toga, dva festivala i neprospavane noći pa putovanje od 16-17 sati itd. Ali sve se to zaboravi kad dođu ovakve nagrade, kad prosto se na festivalu potvrdi vrednost onoga što se radi, a potvrđene višestruko, ne samo nagradom, nagrada je kruna, i sami utisci publike i kritike tamo u Rusiji su bili više nego pozitivni, tako da smo zaista svi jako zadovoljni i vrlo srećni zbog svega što se desilo. Naš ansambl predstavio se ostvarenjem Tri sestre u režiji Trajčeta Georgijeva kao jedino pozorište iz Srbije koje je pozvano na ovaj prestižni međunarodni festival. Pomogle su im glumice Lazarevačkog teatra Ivana Nedeljković i Maja Sofronijević. Glumice koje su došle da gostuju predstavi, nažalost, s obzirom na zdravstvene probleme naših glumica, su se jako brzo uklopile, one su profesionalci i prijatelji naši, tako da su zaista brzo ušli u predstavu i bez ikakvih problema uradile posao. Ovo je ogroman uspeh za naše pozorište, ali i sve nas. U najvećem i najlepšem snu, ja mislim da bilo ko iz pozorišta i iz grada Vranja nije mogao ni da sanja o takvom uspehu. Značaj ovog velikog, slobodno mogu da kažem, istorijskog uspeha i najvećeg do sada je dodatno veći s tim što se zna da ni jedno pozorište iz Srbije i šire nije učestvovano na tom festivalu i što smo prebrodili velike probleme koje smo imali u dovođenju glumaca sa strane, u skakanju za predstavu. Znamo da je nedelju dana pre toga zbog loših zdravstvenog stanja dve glumice su nam otkazale gostovanje, umeđu vremenu su ugovori bili potpisani. Da je ruska publika oduševljena ovakvim prikazom Čehova, svedoči i poziv da Vranjski teatar gostuje sa predstavom Tri sestre i na Čehovljevom festivalu polovinom naredne godine. Odlazak naših glumaca na festivalu Lipecku podržali su Ministarstvo kulture i grad.